gostima, za našeg Zolu. I dobar dan, drage moje. Dobro mi došlo. Vidim da ste vidno raspoložene posle jučerašnje žurke, što tokom dana, što sinoć do ranih jutarnjih časova niste stale, pogotovo Nevena. Aleks, kako ste? I mnogo sam loše danas. Na početku želim da kažem da je zaista bilo juče sve tako divno. Od muzičara, švedskog stola, pića, hrane, svega, koktel majstori. Stvarno je bilo ludilo i da čestitam rođendan još jednom velikom šefu. I da se negdje ovako javno izvinim. E, to sam teo da ti kažem, lepo ste se odužili pojedini, upućeni juče. Nakon tog rođendana došlo je do... Evo, ti reci prvo sve, pa ćete postaviti. Pa eto, imam potrebu da uputim izvinjenje i velikom šefu i ovoj kući za jučerašnji dan. Ja nisam neko ko se bije generalno u životu. Ja neke stvari drugačije rešavam. I nema veze to uopšte sa alkoholom juče, jer ja sam i na žurkama i popijem i ovako i onako. Uvijek sam vesela, uvijek skačem, plešem, onako i te... i slavlja, sva ispoštujem onoliko, dajem svoj maksimum koliko god mogu, da sam tu, da ajde da kažem, da uveličamo sve, čitav program. Uvijek smo najveseliji. I uvijek i ostanemo i do kraja i sve ispoštujemo, ali jučerašnji dan je to je posle žurke po danu. Pa ništa, Mima je neko ko je agresivan jako kad popije i neko ko ne zna da se ponaša. Pa i na davajačkoj večer je ona, razumiješ, isto imala problem i odšla u zatvor. Da, tako. A ne znam zašto svi uvek nekako, kad si ti u pitanju, Aleks, svi tu ubacuju i Nevenu kao nekog za koga kažu da možda nekad i potpali celu situaciju. Pa nije istina, znaš kako, ona juče nije bila tu kad se tu izdešavalo i ja sam nju, aj da kažem, napala što nije tu, kao meni se to sve dešava, ti nisi tu, znaš. I onda ona kad je saznala šta se desilo, onda je ona skočila i htjela da ide da brani mene. Da ispravi to što nisam bila tu, razumiješ. Da, pa sam onda ja nju smirivala na kraju krajeva, ali posle zabijanja noktiju i uvrtanja... Da ima ranu, znaš koju ranu ima. I uvrtanja, razumiješ, do krvi... ja nisam mogla ostati imuna i da se smirim maksimalno i da iskuliram situaciju, ja sam morala to da vratim. Ali kako je uopšte i došao do tog sukoba? Pa ništa, bilo je, evo... I mi imali neki veći, da kažem, konflikt, nešto da se... Pa nismo, da, pa generalno, ja rijetko s kim sam u konfliktu tu iz kuće, baš kažem ti, nisam konfliktna osoba. Uopšte, ali kad me dirneš, ne ostaje. Gledaj, Mima sedi, za stolom sedi par nas onako, jedni do drugih. Sada onako, na samom kraju sede i Mima i Anđelo, a znamo da ste juče i ti Matora i Anđelo ušli u neki, eto da kažem, sukob, u neku verbalnu raspravu. Da li misliš da Mima vidi nešto što mi ne vidi? Ne, ja mislim da Mima je generalno ljubomora na sve djevojke. Ne, ma jok, nema to veze. Generalno ljubomora na sve djevojke. Znaš šta, moje mišljenje je da se Mimi itekako sviđa Anđelo, samo što ona sad ne može to da kaže posle svega što je napravila, ne može da ustane i da kaže. Moje mišljenje je da se njoj itekako sviđa Anđelo, ali nevezano sad, ta situacija uopšte nema veze sa Anđelom, nego ima veze sa tim što je Mima postala neko koje, ajde da se žargonski izrazim, kurčevit, znaš. Ima samo 24 godina, nebitno. Dovela si u stanje porodicu, rasula si, razdvojila si muža od žene, od djece, tu djecu od babe i dede, razumiješ? Na televiziji. I ti sad kao ustaješ nekom nešto, ti to morališiš, mislim da se pokriješ po glavi, ćutiš ovih mjesec dana do kraja, da te nema nigdje, razumiješ, da vidi u miši u rupu, da se sakriješ, ti ustaješ tu za stolom, skačeš kao ti si sad nešto postala kurčevita i ti ćeš kao nekom nešto kao da morališiš i da skačeš na ljude okolo, čuti budaletino, jedna sjedi tu i nemoj da ćuti, nemoj da... Znaš, kad je napravila to stanje i kad su na pitanjima novinara, gledalaca, razumiješ, Mima, pa znaš... Ne, vidjela si da su i Mima i Gruja u...
proteklom periodu... Nije znala peknut, razumiješ, zato što nije znala šta da kaže. Odjednom počeli se svima i da se raspravljaju. Znaš, da, oboje su postali jako kućani. Znaš da su, da su ušli u neki, neki sukob, da su jedno drugo najstrašnije vređali, da su rekli... A to me ne interesuje, iskreno. Ali hoću nešto da te pitam. Da li misliš da, da sve to što se dešava opet, da li sve to što rade i ulaze u konstantne konflikte sa svima, da li je to neki njihov dogovor? Evo ga, evo ga, i moj kolega će mi se priključiti. Ma ne vjerujem ja da je to dogovor. Drago znaš. Mi je što se razbudio. Ima ne vjerujem. Ne vjerujem ja da, da je to ovaj, zbog toga. Ja smatram da... Misliš da to nema uopšte veze s Anđelom, pošto znamo da... Ma ja tebe, ne, evo, nema. To ću konkretno da te pitam. Evo, da, se, da pređemo i na to. Ovaj, vidjela si sama juče, kad ste Anđelo i ti bilo šta progovorili. Matoro se, naravno, svaki put... pobuni i došao je do te neke, ajde da kažem, verbalne rasprave. Da li misliš da uopšte, to je ono, zašto sam te ja uopšte pitao, možda pitanje nije nekako nekome logično, ali opet neko moje viđenje, da li možda i Mima misli, ne, ne misli isto kao Matora, naravno, nego Matora jednostavno smeta bilo kakav kontakt sa, sa njenim drugarima, sa kojima vas je neko možda povezivao ili ne znam šta? Ma, znaš kao, prvo povezivanje, nemam pojma nikad, nešto ne me prebacilo to za prvu sezonu, da. Ma vidi, nema to veze, nego dečko bio, bio je sam tamo za stolom, to jest jeo je sa Lijepim Mićom, svi smo bili ovamo, meni je bilo iskreno i glupo i nekako i žao i Nevena i ja smo ga zvali da dođe za sto i ovaj, on neke svoje principe ima i svoje neko razmišljanje i okej, okay, ja poštujem, nego meni stvarno bilo glupo kad se god okrenim, dečko sjedi sam, znaš. I onda sam ja rekla i Jovan, zvala ga i Jovana, nije da nije, nego prosto. Valjda su oni imali nekakav dogovor, evo u to stvarno ne ulazim, nego eto, zato što sam ja Jovan par puta još na to sve skrenila pažnju da ga zove, znaš, onda je ona ovaj, skočila kao u fazu, najbolji me dupe više, razumiješ, šta mi prilaziš non stop, znaš, ovaj istog razloga je ispao konflikt, ali ništa sad, to nije bilo ovaj, ni strašno, svi smo juče onako malo bili pod gasom. A da li misliš da su Anđelo, Anđelo i Matora, Jovana, uopšte onako pravi prijatelji, da može da se kaže da su pravi prijatelji? I da li će ostati nakon svega ovoga što se izdešavalo, ajde, kako prošle godine, e, tako i ove, da li misliš da je uopšte Matora 100% prešla Anđelu preko svega onoga i da li su oni, kako se nazivaju, i dalje BFF? I da, pa znaš šta, da nije došlo do nekih takvih situacija koje su dolazile za crnim stolom, ja bih rekla da je, sto, da je to 100%. Sad ne, ne mogu da, da tvrdim da je 100%, ali itekako oni to, ovaj, ajde da kažem, ne znam nikako da se izrazim, itekako rade na tom, čini mi se da, da, da se to nekako ovaj, potisne i da se to i nekako i ne... Pardon. Misliš da Matora ni jedne sekunde u stvari nije, nije 100% oprostila Anđelu? Da je nekako pa to... Pa znaš kako, evo ja, evo recimo da se to meni desilo, evo ja iz svog ugla, neću uzmati uopšte Jovanu ni Anđela u taj koš. Iz mog ugla ja nikad to ne bi oprostila. Ja nikad ne bi prešla preko takve stvari i ja nikad ne bi posle mogla da se družim sa, ovaj, sa tom osobom koja, koja mi je to uradila. E sad, kako, oni, kako su oni posle te sezone i vani pričali, kako ja, ja vjerujem da se Anđelo i pokajao i da, da mislim, neću da, ja ne znam šta se izdešavalo tačno i sad da ja ulazim u, u dubiozu toga svega, ali ovaj, mislim, iz mog ličnog, evo, mo, ja lično nikad to ne bi oprostila, ne bi mogla ni, ni da zaboravim, ni da oprostim, ni, ništa, ništa, ne bi mogla da pređem preko takve stvari. A to ti je to. Ono što se sad, sad pokazuje da kao u njoj to tinja i dalje, razumeš, čim ona evo sad, na primjer, Aleks više puta pitala da Anđelo sedne kod nas za sto, ona je poludela, kao tu je negdje sve stoji na pameti, razumeš, ja imam takav utisak da... Da li ti brani Jovana da, da i dalje komuniciraš s Anđelom? Ne brani ona meni ništa, mislim, ne može meni Jovana na kraju krajeva ništa ni zabraniti, možem skrenuti pažnju na neke stvari, da li ću ja to da uvažim ili ne, to je već do mene, ali nikad mi nije rekla da ja bi sa bilo tim iz kuće. Možda ti nekada, eto, čisto da, da, da vidiš koliko je Jovani stalo do tebe te neke stvari onako, ajde da kažem, indirektno uradiš. Ma ne, pa nisam ja uopšte taj lik, u, a, vidiš ti kako ti razmišljaš, zapravo ja mislim da si ti takav lik. Da. Ovaj, ne, stvarno ne. Ja sam samo voditelj radio emisije koja se zove Amnezija za voditelja. I učesnik zadruge te, a trenutno sam voditelj radio emisije. Ne, nema ovaj... Kad sam učesnik zadruge pet, malo sam drugačiji, ali ovdje nekako, nekako se ono,
o čemu razmišljam. I zapravo, znaš šta, izvini, nisam, ostala sam nedodačena što se tiče situacije sa Mimom. Ja sam joj prišla da bude tiša, jer bilo je vrijeme za spavanje. Cijeli dan smo bili na nogama, bila je žurka po danu, sve i još se nastavljalo na večer. Trebalo nam je malo da preklopimo da bi imala snagu za na večer. I tu je ispao čitav konflikt oko gluposti. Ja, evo, da ti kažem, u daljem periodu apsolutno neću da neku vatru tu podižem i to. I prašina oko toga, ja ću spustiti loptu u smislu da neću ni da je čačkam, ni da je diram. Ali bude li me u bilo kom momentu potkačila ili, ne daj Bože, ponovo nasrnula na mene fizički, ja sam spremna da izađem odavde. A da li? Da izađem. Da li, niko nema pravo da me pipne ako ja to ne dozvolim. Pogotovo da me štipa do krvi, da mi zabada nokte u tijelo ili da ima fizički napad na mene, bilo kakav. Znači, ja to ne dozvoljavam. Onaj ko može da digne ruku na mene, jedino onaj ko me rodio i napravio. Niko više. Znaš kako, prokomentarisao sam pre neki dan sa nekim da 90% recimo ukućana koji se izjasne kao eto sada da im se otvori kapije, da im kažu ništa niste dužni i to čak ćete i zaraditi ono što ste do sada. Čak ćete dobiti i ono što ste do sada i zaradili. Ja mislim da 90% učesnika ne bi nekako napustilo Belu kuću. Opet su nekako svi spremni da se što bolje kotiraju. Da li tebi znači na bilo koji način to, da li ćeš biti 20-oplasirana ili 10-oplasirana? Biriša, da ti kažem iskreno, ja sam, čisto ovako pitam, ja sam odavno već spakovana, ja sam odavno u svojoj glavi već kući, ja uopšte ne razmišljam o tim plasmanima. Niti sam ja, kad sam ulazila, ja se nisam pripremila na ovih, evo sad već 9. mjesec, ja sam se pripremila neka 2 mjeseca što se tiče garderobe i šminke i parfema i svega, ja apsolutno nisam znala. Nisam mogla sanje da mogu ostati ovako dugo. Ja ti kažem, ja sam odavno i u svojoj glavi, a već i u džakovima davno spakovana. E, da li misliš to što si pokazala juče da imaš i malo, da si malko i agresivnija, da li to privlači Jovanu i da li treba da se plaši Jovana ako vi stupite u neki ozbiljni odnos? Ja se već plaši. U neku vezu, da li treba da se plaši da joj se ne ponovi ono što je se desilo prošle godine? Pa vidi, joj pitanje. Znaš šta, ja nisam agresivna, ja nemam konflikte po kući. Šta misliš, da li ono to privlači kad je žena takva da može da je brani u svakom drugu? Ma vidi, ona je luda pa je luda, vjerovatno je privlači, nemam pojma. Šalim se. Nego, generalno nisam osoba koja je sklona konfliktima, tuči i tako tim stvarima, ali i takako ne dam na sebe i takako ću da reagujem svaki put kad me neko, joj, izvini, ja kao da sam na ratištu bila, sve me boli. Je li to zbog tuče? Da, neko kaže da si čak oborila Mimu na podu, da si je... Kakav, ne, nisam ja oborila na podu, nego sam ja, kad se smirila situacija i kad su svi legli da spavaju, ja nisam mogla, to jače je bilo od mene, nisam mogla da izdržim, već sam otišla u izolaciju i vratila ju. Ništa drugo ne može da dodaš na ovo od juče. Da li će konflikt i dalje da se nastavi? Neće. Ja kažem ti, ja što se tiče Mime, neće se nastavljati, sem ako ona me ne bude dirala. Znači, ako me ne bude dirala... Znaš kako je Mima? Mima je sad zajačala sebe, odlučila je da ide jako, odlučila je da osvoji... Ma ne može Mima nikad jako da ide, Mima nema taj kapacitet. Znaš, ona pokušava, ona tu nešto kao da ona skače, da vrišti tu za stolom, upalila se... Pokušava, znaš, ona kao u fazonu, znaš... U stvari, ja bih voleo više da dođe Anđelo, pa ćemo kasnije... Opravdava, znaš, ona na svoje postupke kao udidila se ona u tom odnosu, pa sad kad više nije u odnosu, kao ona sad ne da na sebe. Druže, ti nisi trebala dati na sebe kad si napravila tu stanje. A što misliš, da li se oni u nekom tajnom odnosu možda, pa je to kao? Samo, pa ne bi me začudilo. Izvini, molim te, evo, Dalila je neko ko od samog početka je udarala jako, branila se, skakala, razumiješ, uvijek je imala šta da kaže u svakom momentu, i kad je bila ovakva i kad je bila onakva. Ona, mutavi, ustane, ne zna sebe da odbrani, razumiješ, kad je bila ona situacija, kad su ulazili u odnos ona i Grujas, razumiješ,
bila je muto, bi sad ona kao nešto se kuči, nešto, ona kao sad će ona da odgovara svima, sad će ona, ma, vidi, poklopi se u ušima, sjedi dole, čuti, budoletino jedna glupa. Ništa, vidjeli smo da su svi počeli da mafijaju sad u proteklom periodu. Gledaj, ja ti želim što lepše i što mirnije da provedeš ostatak realitija i sa Jovanom Duživaš, nadam se da se vas dve nećete svađati. Da će vaš odnos napolju biti još bolje nego što je ovde. Neno, tebe očekujem malo kasnije. Evo, pridružuje nam se Anđelo. Ja bih voleo da odemo na jednu pesmu, a posle toga da malo popričamo i sa Anđelom. Eto, da li bi želela još nešto da kažeš za kraj? Pa ništa, evo, samo da pozdravim svoju porodicu, da se ne sekiraju ništa. Trudit ću se da ne dolazimo više u ovakve situacije. Volim ih mnogo. Majko ljubi djecu, Grli ljubi, Zoricu isto i sve ljude koji su eto tu uz mene od samog početka i koji su generalno u mom životu neko je meni velika potpora. Ja sam čula da sam vrku u kući pa sam morala da se istuširam, tako da nisam polo čula što je bilo. Tako da, Viki mi je sada rekao da si me zvao. Popričat ćemo, Mima, idemo na sljedeću. Mima, pozdravljam, obraćam se porodci, tako da... Idemo na sljedeću pesmu, pa ćemo vidjeti i Anđelu i Mima su tu, vidjet ćemo s kim ćemo pre da popričamo, pa Dobranac nam je došao odjednom, ali evo, sad ćemo da vidimo o čemu se to radi. Idemo na sljedeću pesmu, uživajte. Pozdrav za lešinare, to je ne mogo stipiti.